mamu vam jebam. Dobro jutro, šefe. Jeste bre, brate, stvarno, pa dakle imamo ovakve ideje, bre, šta je ovo? Imaš u pičku materinu. Jo, uplaši se opet. A kad skidaš masku? Ej, dođi. Imam bananu, vidi. Ej, hoćeš čarapu? Imam ih više, vidiš, imam viška. Miko, dođi. Miko, zdravo. Zdravo. O, brate, kako sam ja dobar majmun. Sam ja dobar majmun. Ej.